I šta kažeš, tajice, bit će dobro rake, a? A? Ceniš? 15-20. A? Jedno 15-20. Dobre rake. Prilike, jaka bre. Pa ne, možda bude više. Ja, pa dobro, ja tamo to. Prilike. To od tebe zavisi, kako si vatru ložio. Ooooooh, ja si mu dobro ložio, vidio da kako je brzo prosurala. Aj, vidjet ćemo. Merit ćemo na kraju. Viko se jedna tamo izbred kad vozi vatru. Pa ovdje samo u... Ovdje ima dole 10 litra. Da, da, ako ne više. A ne bude 10.